Jutros je da Fog Boom izbacio novu Skibidi Toilet epizodu. Prošli put smo videli neku novu žensku osobu koja se pojavila u Skibidi Toiletu i danas ćemo valjda saznati ko je ona. A ti odmah upali subscribe i like ako navijaš za Titane u ovom Skibidi ratu. Idemo u video! Prvo puštam u prošlu epizodu da vidimo da se podsjetimo je pošto izašla pre dve nedelje. Ja sam iskreno zaboravio sve detalje koji su se desili pa ajmo da vidimo da li se svega sećam što se ovdje izdešavalo. Sećam se da su neki ogromni Skibidi Toileti, da upravo su ti ovi koji sam ih video, ljudi moji, pogledajte koliko su se upgradeovali, ja više ne znam ni ko sa kim ratuje, ni šta se dešava, ako neko može da bi objasni u komentarima, ja bih bio vrlo zahvalan, ljudi moji, a sada da vidimo gde se mi nalazimo ovo, da, mi smo u nekom kao bunkeru, sad će da nas vidi neki od Skibidi onih buđevih toileta, koliko se ja sećam. Pogledajte, imamo neke upgradeovane puške, milijardu jačine. Da, vidjeli su nas ovdje i nas je neko bio video. Jeste, ovi neki, brate, space shuttle-ovi od Skibidi Toileta. Nisam ni siguran šta su ovi više. Pogledajte. Čitao sam da je neka alijansa, ili nemam pojma, neki Skibidi Toileti su za nas, a neki protiv nas. Ja sad nisam skontao ko je za nas, a ko je protiv nas, ljudi moji. Naprimjer, ovaj je definitivno protiv nas, to možemo odmah da vidimo, jer pogledajte kako je krenuo da nas juri, ljudi moji. Mi smo odmah palili ovu našu machine gunčinu. Machine gun, brati mili. I uzio je s druge strane. Ne. Da li nas je uništio ovdje? Jeste, ja biste, brati mili, pogledajte. Znači, upao nam je ovaj naš bunker i sve nas je pobio, ljudi moji. Pogledajte, ne, i larč kamermana, brate, bili otkinu mu i glavu. Ne mogu da verujem koliko je od... I dao, i nas je upucao, ljudi moji. I nas je upucao, ali neće zadugo, pogledajte sad ovo. Bam, brate, bili Skibidi Toilet je došao i spasio nas, definitivno. Pogledajte, znači neki Skibidi Toileti su počeli da nas spašavaju i pomažu nam, ali nisam siguran koji su to Skibidi Toileti. Ako znate, napišite mi u komentarima, jer definitivno bi mi trebala pomoć da skapiram šta se ovdje dešava. I onda se pojavila ova ženska, ljudi moji. Pogledajte žensku, samo molim vas, pogledajte. Ja apsolutno ne znam ko je ona, samo znam da je došla i bukvalno nas je spasila. I evo je ona upravo ovdje, vidimo da mu je otkinula glavu, ljudi moji. Otkinula mu je glavu i idemo... Sad sa njom, ljudi moji, pogledajte, neki kapetan ovdje, kamerman, sa nekom beretkom, čoveč. Ajmo da vidimo, pogledajte kako izgleda opasno, znači i samo smo krenuli da je pratimo, ljudi moji, jer su krenuli opet da nas jure nakon ovoga. I pogledajte, također s nama je ovdje neki kamerman, ali on je neki vojni kamerman, nisam siguran ko je, brate, treba mi objašnjenje. Ne, što je desilo? Da, čoveč, ova čudoviština je došla, ljudi moji. Ova čudoviština je došla. Jedva smo se izvukli živi odavde, ljudi moji. Pogledajte, jedva smo se izvukli. Pogledajte koliko je samo snažna ova ženska. Znači, pomerila je ceo kontejner i uzela i odletela s nama negde. Znači, definitivno je prejaka i samo me zanima ko je ona. Jer nisam dobio odgovor od vas u komentarima, tako da ako znate ko je, pišite u komentarima jer me jako zanima, ljudi moji. A mi sada prelazimo na novu Skibidi Toilet epizodu, ako je ovdje kraj, ljudi moji, nije. Ja sam zaboravio da nije kraj. Ovdje da, pali smo negdje, polomili se. Okej, i ovdje su nas izvukli žive sve. Pogledajte ovo. Znači sad je naš četvoro ovdje, nadam se da će sljedeća epizoda biti sa nama, ljudi moji. Sa ovom četvorkom i da saznamo ko je ova ženska zapravo. Tako da prelazimo u novu epizodu da vidimo šta nas dalje tamo čeka, ljudi moji. Ovo je 76. epizoda, ali je samo part 1, tako da će se ova epizoda nastaviti, nadam se uskoro. Da Fog Boom, nemoj da nas držiš u neizvestnosti 500 dana, da ne daš da vidimo drugi deo ove epizode. Tako da ajmo da vidimo... Gdje smo mi ovo sad, brate mili, šta se ovdje kog djavola dešava? Nikom ništa nije jasno, pogledajte ovo. Skibidi Toileti se međusobno biju, ali ja ni dalje ne znam ko je ko i kako da znam ko je ko. Verovatno ovi jači Skibidi Toileti su, brate, protiv nas. Ovi stari OG Skibidi Toileti su sa nama, izgleda, nisam siguran. Ovo je, na primjer, ja mislim s nama, ali nisam siguran, ajmo da vidimo. Da li sam upravo, ljudi moji? Okej, ovdje vidimo.
On bi trebao da je s nama. On bi trebao da je s nama, on je star. Nismo ga pucali, dobro je. Okay. Joo, vidi ga ovaj. Ko si ti, sine? Da, ti si, brate, definitivno. O, nisi za nama, dobro je. Neko ga je upucao, ko je ovaj? Joj. Jel ga pucamo ili ne? Ne, ovo je s nama, evo. Ja vam kažem, ljudi moji, vidite. Kamermani su sa ovim skibidi toaletom i ratuju zajedno sa njim. Ništa mi nije jasno. Nadam se da će neko da mi pojasni. Ajmo da vidimo dalje šta se dešava u ovoj novoj epizodi. Koga još možemo sve da sretnemo ovde, okej? Okay. Vidimo da peše, brate mili. Ovi upgradeovani skibidi toaleti bukvalno razaraju ceo grad. A i nas, doslovno i nas. Okej? Okay. Ma reši ga, otkini mu glavu. Ma objasni mu neke stvari, brate. To je to. Zabij mu nož i otkini mu pušku. Imamo novu pušku. Bravo, doktore, nova puška. Ma upuci ga njegovom puškom. Što ga ne upucaš njegovom puškom? Ja bi to... Ne! Moraš biti brži, brate mili. Ne mogu da verujem. Ne, please. Okej. Okay. Ko je ovo došao? Large kamerman. Large kamerman, brate mili! Large kamerman došao i vrešio nas! Okej. Okay. Ajmo da vidimo, pogledajte, i on je ukrao od nekog pušku, odnosno mitraljez, od nekog skibidi toaleta. Je sigurno... Ima štit! Ima štit, opa, ti si upgradeovan, čoveče, 200 na sat! Ajmo da vidimo. Ova epizoda nije toliko nešto specijalna, ali mislim da će se nešto desiti specijalno, što će biti jako zanimljivo. Uništio nam je štit. O ne, mislim da smo ovdje dokrećili svoju sudbinu, ne? Spider kamerman! Okej! Ne mogu da verujem! Ja ne mogu da verujem koliko ga dugo nisam vidio! Brate, Spider kamera se pojavila poslije milion godina! Poslije jedno 7-8 epizoda, sigurno pogledajte Spider kamera! I vidi ko je vozi! Beli kamerman je vozi, okej! Ovo je zapravo zanimljivo, ljudi moji, kako se odjednom pojavila. Ja moram samo još jednom da vidim kako ona izgleda i da analiziramo lepo. Ovdje smo već bili gotovi, ljudi moji, da nije došla upgradeovana Spider kamera. Upravo sad, ljudi, pogledajte koliko se upgradeovala. Znači, ne mogu da verujem koliko je upgradeovana i besna sad. Ja mislim da je također i prejaka. Samo me i također zanima ko je ovaj beli kamerman koji je kontroliše, ljudi moji, jer definitivno mi izgleda zanimljivo i mislim da je neki bitan batica od kamermana. Tako da, upgradeovana Spider kamera je definitivno tu. To bi bilo to što se tiče ovog videa, obavezno pogledajte prošli ako niste, mi se vidimo u sljedećem videu, čao!